Kud minu zvezda, signal večne tmine. Zvezda što se rađa kad čovek premine. Prostori strašni i ponori sivi, odajte tajnu zašto čovek živi. Il munja što se s ludnim gromom svađa, zna zašto se čovek na tom svetu rađa. A već kad je jednom tako divno rođen, šta mu bi da ode žižnji oslobođen? Na putu kroz večnost, ko zna šta sve čeka nevičnog beskraju sirotog čoveka?